Ja prosto ne mogu da verujem da ste vi u Novom Sadu izgubili onako kako ste izgubili. Svaka čast, jedna dobra ekipa Hvala. Koja je dobro odigrala. Namučili ste Piroćance večeras ovde i boga mi svašta mogla da dati. Ja sam to izjavljivo i u prvom delu lige za mene je Pirot možda i najbolja ekipa u ligi. I ja sam ponosan. Prvo bi čestitao mojim momcima, stvarno se borili kao lavovi. I ne ja samo borili, da izvinite, i dobro igrali. Ja ne mislim da bi bilo nezasluženo da su mi pobedili. Čestitao ekipi Pirotu na fer i korektnoj. Ja mislim da je bila prava proligaška utakmica, da je publika uživala. Videli ste i njih i nas su na kraju ispratili aplauzom. Mi smo najmlađa ekipa u ligi, nam ostaje da radimo, da treniramo i uzdignute glave idemo iz Pirota i poželeo bi svom kolegi i ekipi Pirota da do kraja se izbore i da uđu u prvu ligu, jer mislim da to zaslužuje. Divna atmosfera, Pirot zaslužuje. Odlično, zaslužuje. Je li tako? Tako je, pravo ste. Čestitam, svaka čast, srećan put. Svako dobro. Vidimo se.